Kao osvedočeni anglosaksonac, ja punim bateriju na tuđim biografijama. Definitivna muka je biti lep. Još pritom, ako si žensko, život ti je predodređen za pakao. 31. januara u knjižnama pojavila se biografijom pod nazivom Love Pamela. Istog dana je emitovana i premijera dokumentarnog filma o njoj na Netflixu. Odgledao sam ga i šta da vam kažem, šta god bih rekao u ovo vreme, doživio bih neko kancelovanje ili kamenovanje ili već ne znam šta da se dešava. Ona je jednostavno htjela da bude samo žena, majka i kraljica, bila je velika ljubav Tommy Lee-a iz benda Motley Crue, učestvovao je u velikoj žurci dok se u Americi nisu pozabranjivali sve i prešli na zdrav život i time urnisali sve ono što ja volim. Gde je nestala sloboda, da li smo mi žrtve onih koji žele da neko vodi računa o njima? Imam ja odgovor na to, ali nekako mi je bolje da saslušam savremenike koji to mogu mnogo lepše od mene da dočaraju. Dobro večer, profesore. Dobro večer, želim. Mijomir Petrović je gost podcasta Treći svet, na moje veliko zadovoljstvo. Ja sam mislio da tebe nikad neću naći u Beogradu. Viđao sam te ono samo negde usput kako prolaziš Obilićem vencem, pa te onda vidim na konjaniku. Kao da si neka astralna projekcija i nikako ne mogu da te lociram. Imam ja i s tobom neka iskustva te vrste. Sediš sa ženom, pretpostavljam, ali nadam se da ona ne gleda podcast ako nije. Sa ženom. U bulevaru, u nekom kafiću, ali njegova terasa je nekako istu. Skoro je na ovaj kolovozu, nedelja je. Ja volim mountain bike-om, pošto sam biciklista, nedeljom da se spustim sa vrha bulevara, da ne okrećem pedale. I sad vidim kako sediš, nalaktio si se, maltene ti lakat viri, mogao sam da te čapnem, ali rekao, malo je glupo, pisca, tako, ja maskiran ko ninja sa sve kacigom, tako da u tim astralnim projekcijama, očigledno se mi viđamo ti ja i češće nego što smo svesni. Ne, ali to su ono, znaš, ti si čarobnjak tog narativa koji ja mnogo volim. Recimo, tvoj roman Black Lights je meni bio ono kao, znaš, ja tebe doživljavam kao savremenog umetnika, a po meni je savremena umetnost vrhunac proročanstva, zasnovanog na nekom iskustvu, na nekim predviđanjima, na nekoj ono istoriji, na nekom ono opštem obrazovanju i inteligenciji. Tako da ono, znaš, ja tebe onako vrlo poštujem iz toga što ti meni onako praviš moju budućnost distopijskom, a onda se u jednom trenutku, brate, pojavim, ono, ukapiram da to uopšte nije izmišljeno, nego je u stvari samo si korak ispred ovog vremena. Pa hvala ti na tome, mislim, ja se slažem, mada ne želim da nas to dovede u neku, na koje sam navikao, jeli, velike razgovore duboko umne o književnosti, čemu ona služi, odnosno čemu služi pripovedanje. Ali ako je umetnost, a to kaže Andre Žid, a ja volim da pozajmim od pametnijih, kaže umetnost je saradnja ili koleb, rekli bi moj sin i tvoj sin između Boga i umetnika, ali kaže što umetnik manje čačka u tom kolebu, to bolje. Da. Ako umetnost nije, ili književnost, koja se ipak bavi, je li racionalnim pripovedanjem, sazdana je ta skulptura pripovedanja od događaja, od ljudi, od živih ljudi, bez obzira što će ih neko papirnatim nazvati, ako ona nešto ne predviđa i nije neki komentar unapred, onda ja se ozbiljno pitam čemu služi. Dobro. Zašto to pominjem? Zato što mi živimo u jednoj konzumenskoj atmosferi. Politika je odavno skinula granicu između estrade umetnosti, estrade sporta, estrade politike. I sad mi živimo u toj kuntatorskoj, rekli bi Rimljani, atmosferi, gde stalno cmizdre neki pisci i naše kolege i najčešće se proizvodi na evropskom nivou roman koji ne komentariše nego lamentira. Znaš, što je lepo ko stilska figura, onako kao svi mi volimo nostalgično, pa crno vino, pa nešto zaplačeš uz neke pljuge, ali to ne može da bude ili ne bi smelo da bude ta misija umetnika. E sad, hvala ti na komplimentu, da li ja predviđam, a ja se plašim, to je suština. I sad, pošto se plašiš aktivno, je li? Okej. Onda u strahu su krupne oči, velike oči i sve to što taj neki danas internet nudi horizontalno čoveku bez pola hemisfere mozga, da se umreži, to nekako pripovedač sam po sebi ima. Mislim, mi smo na ludom kamenu od početka, mnogo pre nego što smo uzeli olovku u ruke ili nego pero. Nego smo počeli da razmišljamo, da, otprilike, da. Ne, kapiram ja to, ali vidiš, evo danas sam baš rekao da kako smo mi, brate, putovali ranije. Znaš, kao ja odem u London,
I dođem u London, sad ono googlaš pola mozga, to ono ti ne treba i svi smo uključeni u instrukciju. Sad kad si rekao kuntare, čekaj, to kad kuntam, to kad ono dremam, to je to stanje. Ne, kuntator, to je oklevalo, to je ono ja... Što je onda u slengu ovih? Pa ne znam sad, znaš, ne znam kako se... Oklevam. Od Ovidija, kako se do nas... Ti si imao pre par nedelje ili pre prošle nedelje, pretprošle, nebitno, ajde sada, imao si razgovor o svojoj poslednjem romanu koji je objavljen u Laguni, koji se zove Središnja pustinja, u jednom fenomenalnom ambijentu u Njegoševoj ulici. Znaš, ja sam ono zastupnik toga da trebaju da se otvaraju ti mali kulturni centri gde god se mesto nađe. Podrum, znaš, ajmo natrag u garažu da sviramo, da pišemo u podrumima, da gladujemo pod mostovima, ali nekako, naš, sve mi je to nekako lepo i sad odjednom tebe ljudi pozovu, taj, ja nisam nikad čuo za taj prostor i ti si pred nekim ljudima predstavio svoju knjigu i sve fino, čisto, mirno, kulturno. Znači, postoji publika. Da, i još lepše, pošto ja rutinirano često, jeli, gostujem i u Beogradu i van Beograda predstavljajući knjige, još lepše malo ljudi iz publike sam poznavao, dakle to su zaista to je dobro. Novi ljudi. E sad, sa mnom važi jedna fama koju ja rešavam kad se šalim ili se uopšte ne šalim, jer pitanje je da li u šali ima malo istine ili u istini ima samo malo šale, ja je rešavam terminom, ja sam Brian Ferry. Dakle, u kom smislu Brian Ferry? Sa mnom vlada ta fama, to akademsko pa titule, pa ja ozbiljno pričam da kao ja organizujem i takve književne večeri, pa tu svi mudro glade brade. Nema ničeg goreg od toga i često sam kao i ti ja gost da podržim nekog, ajde da kažem kolokvijalno, kolegu ko narodna pevačica, gde ja to zovem pozicija zurenja u vrh svoje cipele. Ja se lepo nalaktim, gledam u vrh svoje cipele, konstatujem da joj treba novi pendžet ili da ih nisam dobro obrisao pre nego što sam krenuo i čekam da sve to prođe. Da. Književno veče najčešće biva takvo iz jednog prostog razloga što ja sam odrastao na otvaranjima izložbi likovnih ili je moj otac bio slikar. I sad... tamo si direktno čulno u kontaktu sa tim materijalom. U pozorištu, gde sam opet radio kao dramaturg i kao producent, ti si čulno sa materijalom, čak i na toj fenomenalno nevažnoj premijeri, šta god ona znači. Ali ti na književnoj večeri nisi u kontaktu s materijalom. To je u stvari ljubav preko žice. Jeli? Sede ljudi, pa pisac govori o svojim namerama, onda po onom što sme da oceni da je dostigao, onda dva njegova prijatelja kao kritičare ili kolege hvala kažu da je dostigao, da ne treba da brine, i onda eventualno jeli, pročitaš neki odlomak. Prosto nismo mi krivi što je to tako. To je prosto tako. To se odjednom desilo, jeste. Da. To se odjednom desilo i to je počelo da bude ono standardno i predosadno. I sad, gde se meni otvorila neka epifanija? Kad sam došao u Lagunu iz geopoetike, to je neka 2005. godina, otvorili smo ta gostovanja po bibliotekama i centrima za kulturu van Beograda. Dobro. Iskren da budem. Bez želje da zvučim elitistički, jer ja nakon svog ovog, kako da kažem, batina koje sam dobio u životu i kilometraže, ne mogu da budem u tom smislu neki elitista. Drugo, ja sam iz centra jednog velikog grada koji je nekad bio manji. Prema tome, to je datost. Ti si naš. Nisam biro. Da, ti si naš po rođenju. U tom smislu, ja sam mislio da to i što pišem je i hermetično i neprohodno i da niko van Beograda tomo bit će ko braća bluz, gađaće nas pivskim flašama i tako da. Kad ono, ampak. Jeste. E sad, pošto se u tranziciji sve raspalo i taj neki kulturni život Beograda je u stvari jedan hipsteraj gde uskoro ćemo da kružimo na izložbama na ovim električnim trotinetima, jer zato smo došli da pokažemo novi model, novu bateriju, novi neku frcoklu s bradom, a nismo došli zbog toga što je tu, onda je u takozvanoj Provansi, odnosno nepocenjenoj provinciji, zaista jedna dinamična književna iskustva ti se dešavaju kao autor. Ima tu ljudi koji nikad nisu pročitali knjigu, ali ima onih koji na ono fenomenalno pitanje na beogradskim promocijama imali ko iz publike šta da kaže, gde sad svi zure u vrh svoje cipele, ovi ljudi izvuku često beleške. Zabeleže pitanje, da. I sad tu se stvara taj neki veći vibe. Prostor o kome ti pričaš zove se književni salon Kirka, nalazi se u Njegoševoj ulici. Ovom prilikom pozdravljam Draganu Poljak koja je to osmislila i koja to vodi. To je nešto sasvim novo i ja sam došao po jednoj preporuci vrlo skeptično u smislu da. Zašto, jel? E sad, naravno, Središnja pustinja više nije
šta god to značilo, sveža knjiga, o tome ćemo pričati kasnije, naravno, šta to znači u toj nekoj hiperprodukciji, i već je imala svoje promocije u Beogradu i van Beograda, ali ja trenutno imam nešto novo u pripremi, pa pošto nije objavljeno, ajde da probamo ovako. Prostor elegantan, prostor diskretan, to je jedan salonski stan, i šta se dešava, ono što si ti pomenuo, dešava se koliko je to moguće u našim uslovima usred radne nedelje, jedna atmosfera te neke netvarnosti, nekorisnosti koja je najlepša u umetnosti, ljudi nisu došli da kupe, da im se proda, da se pohvale, nego su došli da se druže. Da razgovaraju malo, da vide. A to je ono što nam nedostaje, ta agora, je li akademski deo, Brajana Ferija reći će agora, a da kažem, normalan beogradski ulični reći će dijalog, da se vidimo, da te gledamo u oči. Ja malo tu uprostim, pa kažem, ljudi su se uželeli vintage fora, znaš, kao malo se vraćamo, ne u prošlost patetično, nego kao, ako je nešto dobro, zašto ga ne ponoviti, zašto izmišljati toplu vodu. Bilo je u Kulturnom centru Grad čitanje knjige Ane Rodić, i kao kogod je došao tamo, ona mu je uvaljivala čitanje. Ja nisam u trenutku kad sam ušao ukapirao da vam čita celu knjigu. I to je trajalo jedno 3,5 sata, i to je mene se podsjetilo neki Berlin, na neko knjižare tamo mračne gde su ljudi čitali. To je naš pokojni drugar Pera Ložar svojevremeno radio dole kod Bitefa, razumeš, i to su bile jako čudne večeri, jer tu je stalno, ja sam stalno dolazio ne da slušam šta oni čitaju, nego da gledam ljude koji dolaze, i onda sam bio u fazonu, dobro je, na moje promocije ovako i ne stižu, znaš, kao baš je bio onako neki mračni likovi underground, a na promociji nekog science fiction almanaha gde sam ja napisao prvu i jedinu i poslednju naučno fantastičnu priču, ili već kako se to kaže, fantastičnu priču, je bila takva publika, Bajo, da ti ne možeš da shvatiš, razumeš, takvi likovi se vide otprilike samo u South Parku ili u nekim serijama ili u nekim zombi apokalipsama, tako da je to tačno, kapiram, veliku radost. Anegdota, on the road, Petrovac na Mlavi, prvi put sam tamo, sveže picnut prostor za promocije. Novi laminat, sve se sija. Sve izgleda onako malo i kao kafić, ne kao deo biblioteke, jeli, detašman biblioteke. I prvi put sam tu, tadašnja direktorka sa mnom proverava biografiju kako da me najavi, tu postoji ona trema koja je jako slatka, jer stvarno ti dođeš u situaciju kad si van Beograda da ti si jedini događaj u gradu. Doći će svako da vidi čoveka i da ga u sebi mrzi ili naglas, da pipne, ili da kaže, da, vidi, on je poput nas, ili ovo što on radi. U jednom momentu pojavlja, tu se muva neka devojka i neki dečko, ali zaista klinci sa akustičnom gitarom, nije to meni baš najjasnije, ja se uvek ponašam kao superstar koji ne gleda taj periferni vid, ništa ne pitam šta ugledam. Tek ona kaže, nije problem da jedna naša talentovana devojka odsvira par pesama Lane Del Rey između blokova našeg razgova. Kažem, izvinite, o čemu se ovde radi, kako sad Lana Del Rey, ja sam zvezda, kakva Lana. Našta devojčica kaže, znate, mi smo već nedelju dana svi ovde u biblioteci posmatramo vaš Facebook profil. Aha, ja, i vi ste okačili neku pesmu, Summer Ten Sadness, vi sigurno obožavate Lanu Del Rey, pa smo mislili da je to prigodno. Ja to naravno dozvolim, to ispadne fantastično veče kabare tipa. Super. Sa izuzetno, takva je muzika, devojka je tako i pevala, sa izuzetno tim tužnim tonovima, sa jednom lepom, ružičastom depresijom oko nas. Takav je bio i roman, ne mogu tačno da se setim koji naslov, ali sve je leglo kako super, treba. Super. Ne, ali vidiš, ti si rođen u umetničkom ambijentu, i ti si u stvari sam po sebi umetnički ambijent, tako da ti je ono, meni je sasvim logično da ti se te stvari dešavaju. Sad kad je bila ta čuvena radionica, kad je bila ta promocija, tu se pominjalo da imaš fabriku priča kreativnog pisanja. Da. Dakle, to je ono što, videli smo se jednom na ulici pa si mi nešto natuknuo, ali kako smo uvijek obojica brzi, nisam ja najbolje baš ukapirao čemu se radi. Opet, i tu može da se ta neka šizofrena realnost, otkud kreativno pisanje, pojavi. Ja sam radio na Sterinom pozorju kao mlad dramaturg, kada je 1992. treće godine se pojavio u nekom forumu, nekom simpozijumu, Baja koji je doneo nova iskustva iz kreativnog pisanja. I znam da sam se, ono što bi rekli, hilarious smeo, kao jedan vrlo uobražen, vrlo ambiciozan i vrlo uvažen student
dramaturgije, rekao, ko je to pisanje kreativno, pisanje koje nije kreativno umetničko. Međutim, kasnije, otkrivajući jeli, šta to zapravo znači, koliko god sam evropocentričan ili tradicionalista, treba od Amerikanaca složenice dobro uzimati, kao profesor filmske teorije, ja u takvim parametrima često i govorim, to mi mnogi zameraju, jer je kao nije baš u skladu sa nekim mojim stavovima druge vrste, ali tehnologija je tehnologija i ti ćeš u tehnologiji zvati, ne znam, menjač menjačema, nećeš ga zvati, ali transmiserom, transmiser željenih brzina u obliku slova H. I creative writing je u stvari jedna situacija gde se spaja ono što je najbolje iz književnosti, a to je ta filozofičnost, a ako hoćeš, što ti kažeš, vizionarstvo, šta je misija, šta je eshatologija moje knjige, šta ja time hoću, romana, priče, i puki zanat koji sam ja imao sreću da sam na studijama dramaturgije studirao. Zašto kažem? Nama je bilo zabranjeno da govorimo umetnost do neke treće godine, samo zanat. To te vrlo kao uvredi, jel ti dođeš kao, jel kad si položio prijemni ispit, ti si na krovu sveta, jel ti jasno, samo jasno, imaš jasno. Ono koji si dorad. Znaš ko još to radi, to piloti rade, isto govore svojim polaznicima, vi ste, ovo vam je zanat, ovo nije šmekerizam. Šmekerizam, da, ovo je zanat. I kohiben. Da, nije ovo zanat. Jurenje riba i te fore, nego je ovo zanat koji morate da ispečete. U tom smislu, ja ti tako ispadnem, Dule, sticajem okolnosti, ali i sticajem želje da imam, naravno, profesorsku karijeru, platu. Ovo ono jedan od četiri prepoznata profesora akademskog, profesora kreativnog pisanja po, je li ono kao godišnjaku ministarstva prosvete. Dobro. I napravim jedan udžbenik koji evo mogu i da najavim, jedan drugi oblik tog udžbenika koji se zove Napisati roman, znak usklika, uskoro će izaći u izdanju biblioteke grada Beograda. To je zapravo, kako kažem, jedan hiruški, mesarski i kuvarski objašnjeno kako dolazimo do potrebne emocije i kako je preneti. Fabrika priča je nešto što ja u biblioteci grada Beograda, zato su oni izdavač, već godinama držim u aprilu mesecu, kao jednu besplatnu radionicu za one koji su zainteresovani, otvorena zagrada, možeš misliti ko je sve zainteresovan, to zatvorena zagrada, to kako da kažem, jedna ozbiljna policijska ili BIA akademija bi trebala tamo da gleda kaže šta povezuje ove ljude, i godišta, zanimanja, mogućnosti i tako dalje. Ja najviše volim ljude da se ne uvrede i ne prepoznaju, nadam se da neće, jer sam iskusan predavač, pa to nije tako, ljude koji zaista nemaju uopšte talenta, koji zaista uopšte ne mogu da naprave priču. Oni toliko upijaju te grafikone koje ja imam, da ja osjećam da činim nešto mnogo bolje od proizvodnje jednog novog pisca, a to je da će ih primeniti u svakodnevnom životu. Da će se unormaliti, ukulturiti. Ja sam tako... To je u stvari diverzija. Pa, na neki način. E sad pazi, opet onaj Janusovski, ovaj moj zvanični sa kravatom, a sad namerno bez kravate deo, on mora da skuplja te naučne poene kao naučni istraživač, znaš, ja sam u nekom Kobisu, u nekoj Orcid bazi, ona te opominje, jeli izgubit ćeš titulu redovnog profesora. To je jedan drugi par rukava kako izgleda u bilo čemu, a to sam i u Emiratima tek video, kako to izgleda, ta mehanizacija intelekta ili kvantifikacija. Stalno si u Excelu umesto da si u Wordu kao pisac ili profesor kreativnog pisanja, i ja tamo i jesam patentirao te neke, kako bih rekao, grafikone i analize dela, ali ono što je važno, zašto je kreativno pisanje, a nije komparatistika, kako sa dna piramide videti da se piramida pravi. Kako uštediti vreme, kako ne praviti ono što smo svi kao pisci, početnici i sada, hvala Bogu, kad smo već senilni pisci, radimo. Maturi, da. Izokola, pa sad odjednom gubiš ritam. Ja imam jednog čitaoca, čitateljku, neću je otkrivati, gospođa u finim godinama, obrazovana, ali ne sa područja umetnosti i književnosti, koja obavezno dam pred ono final pišite da čita, i ona kaže ovde pada ritam, jezivo, kao i obeleži žena, ima taj, ja ga nemam, znaš, ima taj vibe da oseti, kaže vi ste toliko zapričani, jeli, kao što se vidi u razgovoru, i taman uđeš u taj jeli, okretanje pedala u određenom ritmu i kao tu vi sad neku digresiju nemojte komšija, kao to vam je besmisleno. To malo uvredi, jeli žacnete, jeli pak ti predaješ neko kreativno pisanje, ali ako si dovoljno čestit prema životu velikom arhitekti svih svetova ili kako god,
ti tako i obaveš. Progutaš ono. Ja sam volao to, ja sam imao tu sreću da sam imao komunikaciju od početka sa Vlajsom, sa Vladom Arsenijevićem, on je bio prvi urednik u životu, i sa Marojevićem, i tu neki ljudi koji su čitali, Slađa Novaković, naš, i onda ja prihvatam njihove kritike, jer ja znam da nisu zlonamerni, i naročito oko tog ritma. Ja isto mislim da sam ono, naš, u nekoj punoj brzini odjedno kao olupaš se o zid, i ja, znaš, kao, i to volim, i trebali bi svi mi da imamo te ljude s kojima možemo da se konsultujemo. Pokojni Tiago i ja smo pričali o njegovom majstorilu, ja sam rekao, brate, ti kao neko drugi da je napisao poslednjih 20 strana romana. On je rekao, ti si prvi koji mi je to rekao, hvala ti. Jer on je u jednom trenutku po meni samo pao sa stene, otprilike žao mi je što on nije naravno više živ, pa da možemo da razgovaramo na tu temu, međutim, on je jako lepo to prihvatio i mi smo sedeli, blebetali, i onda je on rekao, eto, ja sam kao, meni je super što sam ja pisac za starije, za ono kao naš ozbiljnije pisce, tebe čitaju ono kao oni koji žure na burek ili na tramvaju otprilike, i tu je razlika između nas zašto smo obojice kao mainstream, a on je mnogo komercijalniji, a ja nisam, i to je to, taj prefik, ta smaranje sa tom komercijalnošću i prodajem romana mene ubija u pojem. Pa znaš šta, to je provincijalizam, to je jedan od glavnih dokaza naša provincijalizam. I sam znaš, Mijomir, da je to sad kao počelo da bude kad neko mlad hoće da uđe u Lagunu ili već u neku veliku izdavačku kuću, da ga neće primiti zašto niko ne zna ko je on, makoliko da mu je kvalitetan tako tekst, razumeš. E sad tu ulaziš u jednu drugu, odnosno ulazimo u jednu drugu, valjda i to... Žao mi ljudi, kako da ti kažem? Jeste, ajke mi moje. Mi smo došli sada u pregrevanje motora. Jeste, to ti je to, da. Ja sam veoma veliki protivnik one dugogodišnje, sad je to izašlo iz mode priče, više pisaca nego čitalaca, Sajan knjiga je za pljeskavice i levo desno, i sve je to i tačno, nisam ja ćorav, da ne vidim da to nije tako. Međutim, ima tu i jedno ohrabrenje, naročito sam ga osjećao u Emiratima, kad razmišljamo, jeli, otadžbini, domovini, kako god ko zove, a to je, svako ima neku vrstu interesovanja za to i neki stav, i vrlo namunjen, što je opet zdravije od onog konzumerskog, u šta ćemo, ne sumnjam, upasti za... Pa morat ćemo, godina, da je potpuno je sve jedno. To govorim zbog toga što, pazi sad, ko je tu uroboros, ono, zmija zmiji grize glavu. Rep. Ako ti uzmeš mladog autora i uložiš u njega marketing, ti ćeš prodati sve. To ne govori dobro o autoru, to govori dobro o moći marketinga. Moći, da, o prodaji, da. Međutim, zašto bi ti ulagao na konja koji se nikako ne kotira na trkalištu u kvotama? Onda mlade kao mlađe, ne mora biti biološki prosto, puste... I onda se oni zaglave, pa u velikim izdavačkim kućama u Vulkanu i Laguni nismo videli to da ljudi nestaju. Ma kako ne, progutaj, samo padnu. Da. Naprimer, e sad imaš drugi par rukava, to je ovo famozne Ninove nagrade, politička korektnost, e tu se stalno, to bi trebalo da se sada zove nagrada za prvi roman, jer toliko je tim nesrećnim kritičarima i žirima stalo da otkriva, to je da, malo građanski. Znaš ono, kao kritičari i teoretičari otkrivaju, kaže... Prvi roman autora, mislim, akvarela. U, kao što je to. Wow, pa što je radio 30 godina? Pa onda ima i druga stvar. Znaš, što ti čekaš 30 godina se zaljubiš? Kako to moguće? A ima i druga fora, a to je fora onda nagrađeni, ovenčani, jeli, slavom. Tu je odmah kolumna u Ninu, to je ludilo, drži, prži, sad više i ne, pošto se bavimo drugim temama. I nakon toga nema drugog romana. Nikada. Da. Šta se to desi sa genijalnim čovekom od nas? Svi mi učestvujemo u tom vašaru, zvanim, ja sam 10 puta bio u tom nekom širem, famoznom, užem izboru. Ne kažem da ti ne zatreperi negde srce, pogledaš to, kažeš čekaj možda ovo, ono. Zapravo sve nema veze. Jel ima veze ovo samoproduciranje nekih ljudi koji su sebe proglasili za nešto i... Zašto je to tako? Pa nedelatno. Mi se jako ložimo na nedelatnost. U stvari se užasno kao vrlo ovako nabrijani Srbi imamo jedan strašan kukavičluk. To je da se pokaže delo, da se stavi ovako na sto i da se izdrži. To ovaj na pijaci koji prodaje krompir ima hrabrost. Pa naravno, ne. On kaže nema biranja, ali on je stavio to, prijatelj, što ima. Ne, ali mi svi znamo vrlo dobro kad objaviš knjigu, kad ti izađe roman i ta promocija i kad ljudi počnu da kupuju, ti imaš malo frku kao do neke prve kritike. E sad, čitaoci su daleko poštenije nego kolege
kolege i nego novinari, pošto oni... Nemaju interes. Nego neće da se zameraju, razumeš, kao ko će sad da se zameri, ne znam, Papiću u Laguni ili, ne znam, da Nedeljniku ili ne znam nija kome Ninu, znači prosto to je, onda sad sve hvališ nešto, a recimo ja sam 1000 puta pročitao, jer meni daju romane tako na prvo čitanje i sve to, 1000 puta pročitao neku knjigu i onda budem u fazonu, brate, zašto, znaš, koja je motiv da se hvali nešto što nije kvalitetno? Znaš, ono, K4, magični, evo i tebi je neko pisao, vjerojatno nešto, traži Laguna kao daj nekog poznatog za K4, evo Goran Stojčić, Blažo Popović, razumeš? Onda meni Peca Popović i pokojni Igor Karanov napišu to, zašto me vole, ne znam što im njima dobra moja knjiga. Dobro, oni mene poznaju pa kapiraju otprilike o čemu se tu radi. Ali prosto, eto, mi smo svi jedni druge podržavamo, svi jedni druge hvalimo i tu pada, tu pada taj neki kriterijum. Razlog što sam ja, ne skačem bez veze na ovo, nego naravno, časkamo, to mi je sad asocijacija lična. A razlog što sam 2 puta napuštao velika pozorišta, kao jako mlad čovek, visoko, je li, kotiran tu i državna plata, je li, što je vrlo zeznuto. Znaš, vrlo zeznuto, jeste upravo to što sam osjetio čast izuzecima, da, znaš, dobro, pominjemo Atelje i Narodno pozorište. Atelje i Narodno pozorište. Kad si ti u bifeu svog pozorišta, nisi glumac, vrlo brzo shvataš, a stalno si u bifeu, jel, to je i normalno. A gde bi? Vrlo brzo shvataš da glumci ne idu u druga pozorišta da gledaju druge kolege. Aha. A to je po meni jako opasno, zato što ja sam pisac koji voli likovne izložbe, pisac koji voli Filipa Glasa, ali voli i Sioux in the Benches. Ja bi svuda gurnuo nos koji nije mali, vidiš, da vidim. Drugo, držim se onog Picassovog, to i moj otac svoje studente učio, a mene nije imao ko da čuva ko sina jedinca, pa sam ja na Akademiji primenjenih tu uvek morao da nešto tiho crtam, ko Mišima mučeni, nešto. Znaš, kaj ti mali čuti. I onda čuješ to i to je sigurno, ja sam svom ocu zahvalan što sam čuo sentence koji dan danas koristim sa uverenjem da su dobre i tačne studentima ili ljudima u razgovoru. Picasso kaže, ako ima nešto umetnosti da se ukrade, ja ću da ukradem. Ja zato idem na otvaranja, ja zato idem na premijer, ja zato gledam manično filmove, da ukradem caku, foru, naravno da će ona biti moja, jer svaki pripovedač je peva cover stvar. Ja ne verujem u barbarogenijalnost, u balkansku. Kaže, nije pročito ni jednu knjigu, svuko se sa Lovćina, najpametnije svaka mu je zlatna. Da. Jok, prijatelj. Pa ja sam pročito 3 kompozicije železničke knjiga, napisao sam mnogo, ali to je neuporedivo manje od onog što sam pročitao. Mnogo sam srećan, ja sam srećni kao čitalac nego kao pisac zvezde. Slažem se ja s time. Recimo, ja sam bio u Gani, u kafiću, i bio sam fuzon, vidio i puštaju Bijelo dugme. Kad je ono, u stvari to je ona pesma In Zaire, ne znam ko je, to je Bregović Marno za Izgledala je malo čudno kaput u žutom, i onda kao, zašto da ne, kao našo je nešto što je on samo malo promenio i kao produžio život tome i napravio... Ostalom, Leila Erika Kleptona se tebi možda najviše sviđa, ali ima je Seal, ima je Sting, ima je Pera Mika... I potpuno je legitimno da se nekom dopada druga vrsta obrade. U tom smislu mi ne izmišljamo originalne priče. Čoveče, pa ja kad sam, recimo, prvi put skoro, veruješ ti, znaš kad nešto ne razmišljaš o životu, ja sam imao 2 situacije. Prva je bila, nisam nikad kapirao da je 50-50, 50-50. Jer ti kapir, majke, znači 55 godina, ja nisam kapirao, ja sam znao da je to da smo ono legal, ali uopšte nisam kapirao da je to 50-50. Bazi, koliki je to promaš. I nisam znao da Elvis nije imao ni jednu svoju pesmu. Na primer. I eto ti to je, on je čovjek, ono, postao ikona, bog, i ne znam šta već, rock'n'rolla, na tuđim kompozicijama, i on je popularisao ceo jedan pokret. Milion ljudi se okoristilo, naš neki crnac tamo negde u New Jersey-u koji nigde nije izašao iz svoje ulice, njegov ton peo neki Elvis, negde. Tako je, tako je. To je to, meni je zato to potpuno legitimno. I to je sasvim nekako u redu. E sad, mi to nemamo i sve manje imamo u sredini, zato što je provincijalniji duh, to je veća potreba da se neki, što bi rekli, šimeriz, neki užasan sjaj, neka ekskluziva. Kod nas je sve ekskluziva. Da. Ja sam sad video danas, kupujući cigarete, video na naslovnoj strani, neću reći kojih novina, ali pretpostavit ćeš kako 3 opozicionalna političara pro-desne provinijencije, šta god to značilo, nisu oni pro-desne provinijencije, ali da sad... se spremaju da upale skupštinu i otkriveni su i kanisteri sa kerozinom. Kako bi ti... E, to je sad to, kao, to je danas, dnevno. Evo, vidiš, nisam znao od koja je pojenta, kerozinom. Nije kao kerozin, sad će ovih nešto, Milica Zavetnica, ona će poliva temelj skupštine, pa će...
Pa, e sad, isto tako, mi smo ušli u to Marina Abramovićizaciju sami sebe. Dobro. A to je sad, mi smo toliko ekskluzivni, toliko ludi, da svaki novi roman, to je potpuno, evo kad slušaš, kad pažljivo čitaš ono gde se književne kritike još uvek objavljuju, ili je to RTS, ono, pozne sate u dva ujutru i tako dalje, svaki je roman razaranje postojeće matrice književnosti, vidim, onda svaki je raskidanje s tradicijom, više ne znam s kojom tradicijom, ona je raskidana toliko da, puta. Ali topla, znaš, i topla ljudska priča, naravno. I topla je ljudska priča, i šta je još ovo, drsko je. Znaš, kao, znaš, e sad, to je poljubije, fascinacija, ne, znaš, Srba. Spavali su preko farmera, kao, da, to je ta presuda. Da. Ja hoću kažem, to su opšta mesta, to je kao da kažeš, voda ima karakteristiku da je mokra, ako se zagreje, ona je topla, da. Ako se hladi, može čak i zub da te zaboli, i sad ti pričaš, znaš, to seiriš, neka opšta mesta o vodi. Pa svaka je umetnost, svaki je pokušaj umetnosti, ajde da budem delikatan, nema umetnosti, ima pokušaj umetnosti, on je drzak sam po sebi. Naravno, da. Ima ona dobra sentenca, kaže El Greco, kad je bio u piku svojih tezgi za Vatikan. I sad oslikava, jeli, tavanicu neke već katedrale u Rimu i obiđe ga posle mesec dana, jer Greko je poslednjih godina života hodao potpuno iskrivljen, je samo bio gore sa, jeli, svojim pomoćnicima, i on onako iskrivljen dobija jednomesečnu posetu nekog kardinala da vidi kuda idu moji novci, jeli, da vidi kako stvar napreduje, obila za gradilište. I oduševi se, jeli, taj neki kardinal, pa bi El Greco onako krivi da ga isprati do stepenica ispred crkve, pa ni ste stepenice, a više ne može, kičma mu je kriva, ni da zgazi, napipava stepenik. Te ga pita kardinal, kaže, gospodine El Greco, kaže, ovo je fenomenalno, ali morate mi objasniti jednu tajnu. Zašto su vaše i u drugim kapelama, zašto je vaše slikarstvo toliko moćno kad ste vi stranac, jeli, El Greco je Grk, a mi imamo Ticijana, Botticellija, Pizaroa, a ovaj kaže, ne, Botticelli, pa genijalan, pa Pizaro, pa to je genijalan, odgovara El Greco, a kardinal je zbunjen. Kaže, ima samo jedna razlika, gospodine, između mene i njih. On kaže, koja? Pa kaže, ja verujem u Boga, oni ne. Oni ne verujem. Sad ima i tu zanat i ono, dalje, ja je zovem namerno Epifanija, ne želeći da uvredim, niti da zloupotrebim. Ima i taj trenutak, zračak nečega gde si ti medijum, gde ne znaš zašto, umjesto da spavaš normalno, da sutra odeš na posao, jedeš burek, ti se budiš nešto, žvrljaš neke svoje, nešto ti govori neki glas, jeli? Ti govori da ti moraš to da ispripovedaš na lakat, umrećeš ako to ne kažeš, misliš da je važno. Dobro. Ko to govori? Najmanje je važno. Važna je ta, a sve smo počeli oko ove promocije i odnosa, važna je razmena nekakvih energije. A ta interakcija je u stvari najbitnija, razumeš? Zato što ja volim da čujem. Ja sam odrastao, recimo, kad ono, svako leto sam išao kod babe na selo. Moja baba je bila nepismena i ta ekipa njena koja je plela, oni su se nadlagivali, ta šumadija. Znaš, i onda sam ja tu čuo se, ono, svakakvih priča i to su ta usmjena predanja koje su došle na kraju kroz moju babu, razumeš, kroz moju ruku da napišem neki roman koji se zvao Poronio Milorad, i onda su se svi čudili kako sam ja uspeo da taj dečko sa asfalta napiše kao seljačku priču, otprilike. A meni to, ja sam se super zabavljao jer ja sam se setio koliko su ti ljudi u stvari bili duhoviti. I tu je bila ta fora, te književne večeri, kad moja baba govori, ona je u frci da li će njene drugarice da se smeju. I sve što kaže može se upotrebiti protiv nje, razumeš, onda da bude ogovarana ili ne znam šta. Tako, to je opasna igra. I to ti je to, i tu tebi počinje mozak da radi. Šta sam tad shvatio isto, da se Srbi jedino plaše pored promaje religije. Ma koliko glumili mi da smo pobožni, mi smo u stvari uplašeni od religije. I to se vidi. Znaš, stalno smo nešto kao molim te Bože, ne molim te Bože, nešto kao najveći kriminalci nose krstove na onim retrovizorima, a to se vidi i kroz neku književnost, tako, neko propovedanje. Neki ljudi pokušavaju da nešto tu... Znaš kako, to je kao ovo... Sad... Znaš, ne znam da li više vole Boga ili Tita. Jer, da ti lič... znaš... Pa ja znam, vole Tita. Ovaj. Da. Teško mi je da ti odgovorim nekako fascinantno na to. Pa ću ti odgovoriti... Ne treba fascinantno, pričamo normalno. Jednostavnim jezikom. Kao što ne razmišljam o tom asfaltu, nego bežim u neke ostružnice, omoljice svake subote ujutru biciklom da doživim ono što nemam na asfaltu. Se konektujemo sa prirodom. Tako ti je ono uvek na studiju.
studijama ljudi iz provincije su ti najurbaniji, oni su preurbani, jer to je željno. Znači. Moraju. E, moraju. E sad, taj trud, što je umetnosti, naročito iz vođačkog, jasno se vidi kad se neko trudi. Kad se ne trudi, sve klizi. Ali kad se trudi, za nas, mi smo malo i cinici, smešna. Šta hoću da kažem? Ja imam neko svoje religiozno samoosjećanje, čini mi se od uvek, postao sam ga svestan negde u trećem razredu osnovne škole pred pismen iz matematike koja mi ni malo nije išla. Da. Ovaj, imao sam i sreću da sam eto sticajem okolnosti sa ocem i njegovim studentima obišao, moj otac predavao zidno slikarstvo, poobišao Gračanicu, manastire na Kosovu. Kad me to uopšte nije interesovalo. Detinjstvo, leta sam provodio po velikim muzejima ovaj, sa ocem i majkom, a razlikovao sam Prado od Luvra ili Uficija po onom restoranu gde su takvi sendviči, pošto su samo tako i mogli da me kupe. Ali sve to pričam zbog toga što eto tako i o slikarstvu ja ne razmišljam. O ideji Boga i nekoj unutarnjoj, to je delikatno pitanje, kao i seksualnost, ja nekako nemam problem s tim. Kada pogledam ono o čemu ti pričaš, ja vidim da je vapaj za nekim Titom fenomenalan, pritom da se razumemo, divne su to bile godine, ništa nemam protiv. Ja ne znam kako ti, mi smo bili u kući u Beogradu, Srbi i Jugosloveni, svesni da smo srpski živali, slavili slavu, a bili smo, mislim bili, nisu moji roditelji religiozni ljudi, modern svet, verovali u nauku i tako dalje, ali znali ko je gde došao. Ja nisam kao neki šesta generacija Beograđana. Ja sam kršten, kad sam se ženio, ono, znači, uzeo sam krštenicu, ja sam kršten 65. godine, znači godinu dana po rođenju. I sad, kao i o asfaltu, ti ne razmišljaš o stvarima koje su za tebe prirodne. Hoću da kažem, mene na nivou bezobrazluka nervira sveštenstvo u Audijima. Ali pa kao i političar. Da. Ali ja ne bi iz toga izvlačio, kao što većina ljudi koje poznajemo, izvlači neke ogromne zaključke o tome da samo Jugoslavija, samo sad ispade taj komunizam koji smo, nismo mogli da pobegnemo od njega, mi kao generacije, sad ispade, to je najveća neka demokratija, Latinka Perović, to je ono najliberalnije na svetu. Da. Čekajte malo ljudi. Ja sam se strašno plašio katedrala po Španiji i po Italiji i po Vatikanu, znaš kad vidim one miće da tamo šetaju, znaš, onako kad ne vidiš ih da hodaju, nego kao plutaju po onome, nisam ih. Moram da ti ispričam na temu religije, to zagazi smo i u to. Ovaj, moram da ti ispričam anegdotu iz Emirata. Dakle, razgovaram sa našim čovek, stariji od nas, Beograđanin, živi tamo godinama, živimo i on i ja pored neke džamije, mislim, u Emiratima je nemoguće da ne živiš, to ono zablo da ljudi kad odu da traže stan, kaže dalje od džamije. Svako ima svoju džamiju. Ima i ona druga zabluda, to je, uzeli smo stan kod male džamije, da, ali ne znate da su promenili ozvučenje, tako da je možda nekad... Gde, brate, tamo kad gruo, jeste. I sad, zbog toga mi pričamo i on čovek, moj sagovornik, odrastao ovde, znaš, kaže otprilike ovako, ma kao dobro, ja sam ateista, okej, brate, nego, znaš, kad vidim ove džamije, sine, neoni svuda, sve okrečeno, sve, ja bi, bre, postao musliman da me to interesuje. Ja zanimljivo, znaš, zapalim cigaru, rekao, pa, kako ti u Beogradu, u otadžbini jesi imao neka taj, ma ne, one naše crkve, mrak, smrde sveće, kaže, one mantije im ukapane od voska, ma, beži čovek iz crkava. Šta hoću ti kažem? Kakva genijalna potrošačka deviza. Jasne. Kaže neon. Da, ono ima da napravimo tržni centar. Privlačno, pa tržni centar, pa jeli odeš u Abu Dhabi, pa dole imaš gift shop, pa ima i Kentucky Fried Chicken. Evo ti imaš i kod nas u hramu Svetog Save gift shop sad. Ali to sve nema veze zapravo sa onim unutarnjim osjećanjem koje imaš, nemaš, niti si ti zaslužan što ga imaš, niti treba da se stidiš ako ga nemaš. Ne, ja nemam problem s Bogom, ja imam s njegovim službenicima ovde na zemlji. Kao što na kraju krajeva ti nemaš problem da živiš u nekom društvu gde ćeš i plaćati porez, nego imaš problem ovde sa službenicima tog društva. Naravno. Nemaš problem sa idejom društva. Ne, ali ovde si korumpiran od kad si rođen. Svi mi, neću da vređam ni tebe, ni nikoga, ali mi smo svi korumpirani, tako da ono... Ja se bojim, znaš, kad bi sad, ono, sad se nešto... Nama je genetski lože, kod. Da, sad se lože Srbi kao, ono, da budemo kao Rumunija, tužilaštvo radi, znaš, o. Ja sam 2-3 puta javno rekao, kada bi se sutra probudili i, nažalost, ne bi bilo korupcije u Beogradu, sve bi se raspalo. Kako se ne bi bilo vode, ne bi bilo struje. Jer to je ona, kao ona Ming vaza koju ti je baba poklonila i ti je stalno lepiš, pošto je neko dete stalno lomi. Na kraju ostaje samo lepak. To je, nažalost, naša koruptivna, mada i u svetu situacija. Što ti kad pogledaš onaj Evropski parlament,
Lezilebovići i anonimusi za velike plate, pomeraju figure na nekog. Čak i ne pomeraju. Nije to Jalta, oni ne rade ništa. Oni sišu neke pare svojih građana i evo sad kao rešavaju da šalju Ukrajini ili Francuzi od francuskih para, francuskih poreskih obveznika koji urlaju na ulici godinama, a baš pogotovo sada, pa kao da pošalju neke raketice, neke tenkiće, ali da to ne izazove, gle čuda, kao ovaj Rusin odmah, pa da li ste vi normalni, svi zajedno. Ali ja ne znam odakle se pojavilo to, u stvari prvo, ono pitanje za tebe, šta je sad mainstream, to sam teo ono kao zasebno, ali ja sam ceo život, od kad sam rođen otprilike kao Crnogorci, ono glava, pa gledaju ka Beogradu, tako sam ja gledao ka Londonu. Meni je to London Engleska sve, ono, da. I fudbal, i književnost, i film, i muzika, i naš kao totalno, jedino nisam volao hranu i oblačenja, i njihove ribe mi nisu bile za zameriti. Da, volao sam englesku travu, sve sam to voleo. Razumeš, šta se dešava jebodom s tim ljudima da takve stvari kao što sad ti pominješ, da nešto što je očigledno nenormalno, oni guraju da bude mainstream. Vežbano je jako dugo i mi smo živjeli... A na kome su se vežbali? Ne, prvo su se na sebi vežbali, hoću da kažem. Ok, to mi je jasno, da. To, neću da trošim vreme, ali znaš da sam to takođe primetio? Ja u Emiratima radim po takozvanom britanskom kurikulumu na fakultetu, predajući teoriju filma, a sin mi ide u gimnaziju. Moj fakultet je plaćao, dakle mogu sam da biram što hoću, englesku, kao ACDC basista, ono, znaš, ima kravatu na pruge, dolazi autobus po njega, više nema Beograd, frke, panike, ima škole, nema škole, sve je ovo, i sad pitaš dete svoje kad dođe iz škole, izvini, šta ste učili ovo, ono, neki stalno smeh, kaže, to zaokruži ABC, da treba preći ulicu na crveno ili na zeleno, to ti je petica, odnosno A iz prirode i društva. A onda ja pre podne radim sa studentima, vadim iz kamena, cedim vodu. Ti si treća godina, studiraš filmsku režiju i kaže ti profesor Petrović, kao recimo u filmovima Kventina Tarantina. Da. Ozbiljan, čekaj bre, nisam rekao ono, avangardnog češkog, izgnanog u Finsku. Reditelja. Čak se trudim da idem u konfekciju, da ovo, ništa. I onda ja shvatim, pa tako u srednjoj školi ti formiraš poslušnog glasača, poslušnog kupca, to je najvažnije, da si poslušni kupac. Samo da si konzument. Samo da si konzument. To je kada onda uvališ povremeno i represiju, COVID, ovo, brnjicu na glavu, oni svi pristanu. Moja sestra živi 30 godina u Milanu, Milano je bio ono epicentar vežbanja. Ja sam duboko ubeđen epicentar zato što su Italijani detektovani kao temperamentni, neposlušni, ajde da vidimo ovi kako će. A dobro, ali seti se, ako je sudeći po stripu, da su kukavice Italijani. Dobro, i jesu, neki tu eksperiment. Dobro. I sad ljudi su jedva izašli na ulicu. I to je deo jedne faze. Ne govorim ja o tome da vakcina, ne vakcina. Ja sam vakcinisan, pa sam ležao to. Ja sam, ali nisam ležao. Dobro. A sećam se u Emiratima, sam bežao, jer je teo fakultet da me pelcuje. Pa sam bežao od toga kad sam došao u Beograd, pa nastavio ovde da radim. Kad sam ušao u malu učionicu, rekao ženi, aj mi da se pelcujemo. Možda bi postao Aladin da su te pelcovali. Da, poznaš šta je. Nešto bi bilo. I sad hoću da ti kažem, to je duboko vežbanje, pravljenje, konfekcije i bezličnosti. Ne može kafa iz Starbucksa da bude bolja od kafe tvoje baki. Iz Istanbula, da. I sad kad ti dođeš, a to je obsesija savremenog putnika, potpuno kontra ono kad si ti putovao, kad sam ja putovao, ti sad dođeš u Kuala Lumpur ili dođeš u Otavu ili dođeš u Brisbane i gde ideš? Ideš jadan u Starbucks da piješ onu istu bljuvotinu i ideš u Mekić, ili ko veliš, neću se otrovati, ne daj Bože da jedem halal hranu na ulici ili na Orijentu, i dolazi se do te uniformizacije. Kad je uniformizacija tu, onda su sve stvari koje donose lovu mainstream. Najbolje stvari u životu su besplatne, ali one će uskoro biti zabranjene. Sve će biti, sve mora biti platno. Jeste, pa to ti kažem, sve će biti kao sad ovo, ono, bilo je neka polemika na mom Facebooku, da li treba zabraniti pušenje u klubovima i kafanama ili ne treba. I sad ljudi koji
su ono na pušačkoj strani su mnogo mirniji nego ovi ludaci koji su protiv pušenja. Kao čak neki ljudi koje ja poznajem su postali toliko agresivni u tom narativu da ja ne znam da li je to strah. I onda ja kapiram kao čekaj bre, druže, niko od nas nije besmetan. Ja mislim da je to mod. Izvini, ja mislim da je to isključivo baš ovo čemu pričamo. Ne kapiram, ali čekaj, zašto bi ja nametao nešto svoje? Ja mogu da se obračunam s tom ako si bezobrazan ili... On kada govori protiv pušenja i protiv tvoje navike da piješ puno masno mleko. On ti u stvari tebi, a i ovim ljudima sa strane, etiketira sebe kao svesnog. Nikad više nije svet bio u užasu, nikad više samosvesnih ljudi. Svi su svesni. Bro. Ali, znaš, to je do te mere cinično i bezobrazno za zdravu logiku da ispada da je tvoj dezodorans u spreju napravio ovo sa globalnim zagrevanjem, a nisu fabrike. To naravno. Do te mere ide. Pa ne, ja sam kriv što se kupam, naravno. Ali uskoro će i to izaći iz mode, treba se napraviti neko hipi društvo, ono crni nokti, znaš, ali svi duvamo vutra, može cigara, ne, to je smrt. To je teflon, to je jogging, 80-ih je jogging. To su tvoje elektronske pljuge. Potpuno zdrave. Da. Potpuno zdrave. Ti si sam na struju. Ono, raste ti nova kosa od njih. Sad ti si pomenuo malo pre električne trotinete, ja sam prečutao, sam dva put pao protekle dve godine snijega, tako da neću da ti dolazim na promociju trotinetu. Ne, molim. Neću te ni pustiti. Da, ja ne budem taj hipster. Vidiš, ono, pada mi sve što je na pamet, ali vidiš čega sam se setio to što kažeš ti, neki ljudi treba malo da imaju mašte. Sad kad si rekao to da budemo privilegovani robovi konzumenti, obrazac za englesku vizu ti je udžbenik kretenluka. Razumeš, ili tamo te pitaju pitanje otprilike od A do Š, a između ostalog ima ono da li ste vodili ljubav sa kozom, na primer, i ti ćeš sad 100%, iako si je zagrljen s kozom u tom trenutku, ti ćeš 100% da napišeš da. Ali, i onda ja kažem, zašto je ovo? U čemu je smisao da neko napiše ne, kad će sve da lažu, kad je ceo obrazac u stvari 50 strana sve laž? Razumeš ono kao zašto? Pa da bi taj ono bio tamo pokriven službenik koji ti je dao vizu. Tako je, tako. Pre odlaska u Emirate ja gledam neke i američke ove univerzitete i uglavnom popunjavaš online jeli, aplikaciju. Mm. I sad ti imaš u stvari ograničeno vreme, nekih, ne znam, 10-20 minuta, ti si već spremio te materijale koje treba da uploaduješ, ali ti si u tom softveru, znači nije jeli, kao nekad ono pišeš ti pismo pa lepiš marku. I pojavljuju se pitanja, ti naravno, pošto ih ima jako puno, prelaziš preko onih opštih stvari, tada još uvek naivno razmišljajući da li je moj CV dovoljno dobar, jeli, oh, kakva naivnost. I ovoga, među prvim pitanjima je seks, gender, jeli, male, female ili other. I naravno, ja to other, ja da, da, da. Male, sad ide dalje, ide dalje, ide dalje. U suštini je najvažnije odgovarati, to je moj savjet ljudima koji apliciraju, najvažnije je oprezno odgovarati na ta pitanja, a ovo CV, ma to niko ne čita. Niko, da. E sad, jednom ja tako u dokonosti, a i iz radoznalosti, pritisnem adr. I sad kreće roller coaster. Ozbiljno. Odjednom padajući meni, slagaću te, odnosno slagaću i gledaoce, slušaoce, 38 ili 28 definicije. Vi ste muško koje se operisalo i sada je žensko i zadovoljno je time, pa je druga opcija operisano žensko, ali nezadovoljan time, želeo bi da se vrati u onaj pol, ali nema sredstava. To je pitanje za profesora. Ja Bože, gospod. Tu malo, samo nema s kozom, znaš, prosto kapirno, toga kapirno, nema. Kapirno. Ali tih kombinatorika, da bi na kraju iz celog tog filtera ti shvatio zašto te... Konkretno oni pitaju, u stvari prikupljanje podataka, ali konkretno te pitaju da li želiš da te kolege oslovljavaju sa, je li, she, he ili zi. A zi, zi, zi. Zi je taj srednji gde sam ja poluoperisan, ali nisam levu dojku, znaš, a desnu jesam, a imam pola genitalija, pola... Čekaj, to je samo za vas koji tražite posao ili možemo mi obični? Ja bi za Ivancije to napisao sam. Svakom je to dozvoljeno, idi na ono, University of Oklahoma, zabavit ćeš se fantastično. Da, apply now. Ne, baš me interesuje, pošto ja sam čuo to sad kad si rekao 28, 36, ja znam da imaš šest glavnih sada, male, female, other i još tri neka. Ja verujem da je ovo ne update-ovano na
vesti, ali sam ovo radio pre 4 godine. Pa da, ne, sad ima 100%, sam siguran da ima 6 onda glavnih. Onda takođe, eto ti još jedna ta ludost savremenog sveta, koju mi kao pušimo i sve u redu, i važno je samo da rata ne bude, ili da se držimo za ručice, a to ti je ono i da izađemo na UNICEF ovoj razglednici, koja ne vredi ničemu, nije ni onda vredela. U Africi ljudi gladuju i dalje, i tako dalje. A to ti je veteran. Kaže, da li ste veteran rata i to kog? E sad, to uopšte nije namenjeno inostranim, nego američkim aplikantima, a to je, jesam, šta ti fali, ruka, noga, prst, jesi dobio protezu, opet padajući meni, jesi, nisi. Da li si se vraćao u Vijetnam nakon što smo, da li si se vraćao u Afganistan, imaš li neke veze, imaš li decu u Afganistanu? Gospode Bože, jadan taj vojni obveznik, razumeš, koji izađe, spasi živu glavu iz mirovne misije, ili kako se one poglavito zovu, spasi živu glavu i sada hoće da promeni posao. Gotovo. Mislim da je gotovo. Da, da, da. Da. Znaš. Znači, ajmo mi na crnu berzu, ajmo mi da švercujemo, ne vredi, ne to ne ludilo. U stvari, glavnu reč si rekao, ne vredi. Ne vredi, ništa, ali ne vredi. Ja odustajem, znaš, ja sam bio u Londonu kad smo se vraćali supruga i ja, i sad su nju, pošto tamo imaš ono random check, onaj security, od svih ljudi na Hitrovu su nju skupili tamo u kabinu, ja nisam video, pošto imaš one ograde, ja sam otišao u free shop, jedan parfem, drugi parfem, malo se šeto, naleteo na našu poznatu spisateljicu sa novim dečkom, pa smo nas dvoje onako blebetali, pa je došao Zoza Panjković, imao gramofon Ramonsa, ja zaboravim da je moja žena trebala da izađe, dolazi ona, nosi ovaj Bruce Halter i cipele, u jednoj ruci je raskopčana košulja, kao grudi landaraju. Gde si ti? Ja kažem, šta je bilo vojno? Pa kao, mene su kao odveli tamo na security check. Ja kažem, pa dobro, mislim, zbunio sam se. E, to ti je to. Znači, a pored nje, ja prolazi neki baja, ono nešto opasan dinamitom i sve to, ali ona je taj broj koji je tog jutra izvučen na briefingu i ona je bila ta na nju protrpeljuju. Ili kad je u Emiratima počeo COVID, pa je počelo ono čuveno prskanje iz dronova, ovaj, dezinfekcionih sredstava, ulica. Ali naša ulica nema pločnik, mislim, ima zgradu, ali ima takozvanog prašnjavka u tom trenutku. Sada je, pošto odem ponekad se vratim da vidim prijatelje, sada je. Oni prskaju prašnjavka. Sad, ako ti prskaš prašinu, kakva je mogućnost da se, jeli, dezinficira cela stvar? Radio obaveštava na engleskom taksiste da kada su sami u kolima, mogu da skinu vizir, masku i rukavice tek kad uđe klijent. I ti kad voziš, da, odjednom počneš da sagledavaš prazne taksije, gde mučeni taksisti, Indijci naročito, on je potpuno na 1000 stepeni u plastici, sam u koli. Da, da, da. To je ta in vivo robotizacija koja nema veze sa filmom, pa ti sačitaš Huxleya, pa daviš tamo svoju devojku, ženu, o tome, jao, bit će strašno, distopija, nego kad ti in vivo vidiš kako brzo može da se, reći ću, poludisciplinuje ekipa. Drugim rečima, možda ćemo ti i ja sledeći razgovor voditi na istom mestu, ne menjajući adresu, ali sa razvedeni, jer je zabranjeno biti u braku. Pošto bi ti mogao da maltretiraš svoju ženu i ja svoju, pa da bi se to izbeglo, najbolje da ona živi kod svoje majke, a ti kod svoje. Ne, ja sam rekao, pre neki, bilo polugodište, i moja ćerka četvorka iz Vladanje. I ja kažem, dobro, super je to, pošto će meni tebe jednog dana oduzeti, zato što sam ja imao trojku iz Vladanja i ja sam žvrljio drugarici po knjizi, piše, da, dobro, da. Vladanje, dobar, znači doći će, počet će, sve će da sam ja matura generacija, pa izgleda nisam ja ono, nisam digitalizovan još uvijek, da, jer ja sam tačno ona granična generacija koja nije ni mobilisana za vreme 90-ih, tako da ono, izvukao sam se, inače oni koji su imali ukorenjima će uzimati decu zbog nečega. Otprilike. Ako nisi platio neki ček ili ako si prevario nekog negdje ili ako si švercuo, sve će znati o nama. I ovo što se sad priča, sad, da li je to samo... Jeli, ja ovdje namjerno potenciram da bi plašili ljude. I treba da plašimo ljude. Treba, hvala Bogu. Nas dvojice možemo da plašimo ljude. Jedino zdravo što možemo gledalcima da učinimo jeste da ih plašimo. Pa, naravno. Sve drugo, lakiranje stvarnosti, uhvatimo se za ruke da rata više ne bude. Lažu ljudi. Je, prosto, nažalost, dovodi u lažu. Da. Znači, nisam ja rođen naopak, ja sam postao naopak. Reci mi, ja imam teoriju da je svet počeo ono da srlja u propast kad je došla floksula, ona, svi imaju pravo na svoje mišljenje.
A naročito imaju pravo da kažu svoje mišljenje. Ja sam tu već bio... To valjda je li Umberto Eco kaže na internetu, Nobelovac i potpuna budala imaju istu zastupljenost. Isto. Kako ti kažem, lepo je verovati u demokratiju, Demostenovu, pa sad čitaš malo, pa ovo on. Nažalost, ono što se u prozapadnom svetu, a mi smo deo prozapadnog sveta, čim pričamo o ovome, nema veze da li smo mi deo neči, vizni, pa, nevizni. Znači, mi smo prosto... proizvedeni da budemo takvi, što ja kažem i svojim studentima, ja sam deco katolički đak, oni za ne. Sad očekuju da sam završio neku jezuitsko sjemenište. Ne, ja kažem, nisam po sistemu obrazovanja u Saveznoj Republici Jugoslaviji, ja mogu da vam navedem 10 papa, možda i po tačnom redu, i ni jednog patrijarha vaseljenskog. Dakle, deco, ja sam katolički đak. Ne, ali to je da li, da li ja jesam katolik? Ne. Moja afilijacija, akumulacija je ta. Je. Drugo bi smo učili, čitali latinično. Jeli, predsednik voli to što zna svih 5682 i po toponima u Srbiji. Ja mogu da ti se zakunem da kada bi sad ovde za pare ti i ja ređali one obskurnosti tipa glavni grad neke američke savezne države. Više bi znali. Više bi znali. 100%. Znači, prosto znali bi. Da li iz filma, da li iz medija, da li... Znači, znali bi. A i bili smo više tamo nego ovde. Tako to je. Ne, ozbiljno. Bili smo mentalno ljudi, više tamo. Ne mentalno, nego i fizički. Ljudi, ono što ja kažem, sad je onaj taj čuveni hashtag nije se desilo. Znaš, sve što mi kažemo, što je nama bilo normalno generacijski, ovi klinci danas ne mogu da veruju da smo mi to radili. Znaš, da je neko, ne znam, ja krenem u školu i završim na discharge u Ljubljani. Ja sam došao dole na štajgu, ušao u voz, otišao u Ljubljanu i kao to je bilo ti se sećaš, nešto najnormalnije. SKC 89. 88. Ako imaš herca da kažeš roditeljima da si za vikend, ne znam, na Zlatiboru, da. Ti ispred SKC si se već dogovorio, ide se u Trst, provodi se vikend u Trstu, pasoš imaš, punoletan si, malo para, kupio si upimu dobre čarape, trusardi, nisu prave, ali niko nema, kupio si martinke, nisu baš martinke, ali su ovo, da. I ti si se proveo za sve pare, kupio si pravi Levis 500 kec i ti si u ponedeljak ispred SKC glavni baj. Naravno. Misli ko je to hrabrost, sad ti vozovi, sećaš se, ono, u Karlovcima stajanje. Mi smo u Subotici išli na koncert uveče, kao odemo, pa ne znamo, ali znaš što je bilo najbolje, što smo mi odlazili, a nismo znali kako da se vratimo. Da. I nismo imali ni pare za povratak, nego smo išli, nego kao, dođeš dešavalo. I onda tamo rešiš situaciju kako ćeš nazad. Kad smo čitali knjigu Mi deca s Kolodvora Zoo, mi smo morali da odemo na Kolodvora Zoo. Da, mi smo otišli Interrailom i to se seća Milan Prebeg, on je svojevremeno nešto bio invalid, ono, bio povređen na radnoj akciji, pa ga uvole da radi u Ferijalnom savezu. I onako je pišto kad je govori, gde ćete vi? A ja kažem, idemo u Berlin da vidimo onu narkomansku stanicu. A jeste vi ludi? I tako da smo taj Milan Prebeg je nama dao te knjižice i mi smo bili da vidimo Kolodvor Zoo. Seti se Alistera Crowleya, svi narkomani beogradski su čitali njega i poubijali se, naravno, posle njega, naslednik jada mladog Wertera, isto to je bilo moda svojevremeno, ali to je, kažem ti, nas je povezivalo to, kao mi smo čitali iste knjige i onda smo se ložili na iste ljude. Ja znam ortaka koji je sebi produžio liniju života što je to torpedo uradio. Da. Ono, čovjek prevarit će sudbinu. Da, kao, kratka ti linija života, dobro, evo, više nije. Znaš, yes, kao to, yes. To je prosto ta priča i to je nas okupljalo, za razliku od ovoga, svi imaju pravo na svoje mišljenje. Ali vidi, to je direktnost iskustva. Mi sad govorimo o indirektnosti iskustva, uskoro u našem gradu, a tek u velikim gradovima gde odemo putujući, u našem gradu niko ne hoda trotoarom da ne gleda nešto u mobilni telefon, uskoro će kroz kameru gledati da li ima pseća kamera. Da. Ljudi su zaboravili da imaju osnovnu interakciju, ne radi se tu o vaspitanju, nego ono kao pridržiš vrata nekom, kažeš izvolite, on valjda kaže hvala, ne, danas ti pridržiš, on kaže Da, nešto, mislim, ne znam da govorim. Jesam te uvredio, da. Znaš, o čemu se radi? Radi se u stvari o sekundarnom iskustvu iz druge ruke, odnosno o virtualnom. I sad kad ti nisi bio u smrdljivom vozu u kušet kolima do Trsta, kad ti nisi u Karlovcima teo da izađeš ili izgleda voz ne ide dalje, kad ti da, nisi, znaš, kad si ti na Ponte Rosso vidio komšinicu pa si pobego da ne kaže da, tvoje ne kaže mami, tati, tačno. Nego si sve to nekako preko neke sokočala kao, onda je zato i stanje i odlučivanja i demokratije i kupovine. Znaš, ja stalno želim da kupim uloške žvake i stalno se pitam zašto ja želim da kupim uloške žvake. Jao, pa zato što sve što gledam na TV-u je prekinuto reklamama, sečom, uloškcima i žvake. Da. Pa ne, uđe ti negde ono u mozak, ali kažem ti, ranije to je bilo razvijenije. To što ti kažeš, odeš negde, ti ideš kroz mrak kao Kolumbo.
Znaš, kad sam ja stalno bio u fazonu, čekaj bre, druži, ja Nadi Bojani sedim tamo, ima ona linija, kad piješ piće, pa to je neka linija poučena, pa samo tamo Mrak i Albanija. Tamo su babaroge, znaš. I onda sam ja uvijek bio zent, ono kao gradsko dete, mrzim tišinu, mrzim Mrak i sve to. I onda sam bio u fazonu, čekaj, onaj Kolumbo je seo na brodi, krenuo u Mrak. Gde ide, krenuo znaš, kao, u Mrak. Kao on je čitao po zvezdama, kojim zvezdama, brate? Ja pre neko večer gledam neku zvezdu s kučkarima ovde na tašu i gledamo tamo i ja imam ovaj kompas na telefonu. I vidim okrenuto, nije, kao Severnjača nije, tamo je istok. I mi ono pričamo i onda krene, ovo je avaks, gledaju nas, posmatraju nas, ludilo. Međutim, to je bio onaj period od 15 dana kad se vidi Jupiter sa zemlje na toj strani, tako da smo otkrili to. Sve je sklono zaveri, ali ti ako si pametan, ti rastumačiš. I među kučkarima nema tih koji ja imam pravo na svoje mišljenje, ja se samo s njima i družim. Tako je, ja isto Majke kao ovaj kučkar. Ti na bajsu i to. I kučkar se. I isto to. I sad ja kad kučkari nisam bio, su najgotivniji. Kad nisam bio kučkar, onda na bajsu prođem kroz kučkare, pa oni razgovaraju o tamo kvalitetu kake svoje kuce, a ja u sebi pomislim, bože, kakvi ludaci. I eto mene par godina u toj temi. Ja obožavam, zato što to su takve priče. Ne, ali to su takve priče da je to neverovatno i ono kao svakome bih preporučio da ima kuće. Šta sam teo ti kažem, video sam na tvom Facebooku da si se radovao pobedi Argentine, ali sam odmah ukapirao ja, pošto ja sam ono kao jurim tog modernog Che Guevaru i kao voleo bi da ti jednog dana budeš taj lider tih novih slobodnih ljudi, slobodno mislećih ljudi, pošto nas ima još petoro, šestoro, tako da ti za jednu gajbu. Nije baš velika konkurencija. Ma kao tu nas je, znaš, ono, dvoje, troje, da ne, ono, na prste jedne ruke, otprilike navijao sam za Argentinu i nešto si napisao ovaj, da je to pobjeda ne sirotinje, nego ljudi nad bankama. Da, tako nešto. Imao sam, kako bi pobeđivala na ovoj prvenstvu neka iznenađujuća ekipa, Maroko, ovo, ono, ali važno mi je bilo da su siromašniji od onih koji su pobedili. Ili da su iz takozvanog trećeg sveta, onda sam imao različite komentare. Dobro. Recimo, robovlasnici, robovi protiv robovlasnika, to mi je bio za pobedu Maroka, ne znam s kim su igrali. S Francuzima. To mi je, na primjer, bilo. I normalno, doduše, mi smo i generacijski malo vezani za Argentinu, fudbalski reprezentaciju, kao večite gubitnike koji najbolje igraju fudbal. I one tužne priče iz 78. kad su bili pritisnuti od strane režima i stravične se stvari dešavale. Ja sam dosta davno, ja imam malo grčkog porekla po majčinoj liniji, ali nije to razlog. Ja sam dosta davno shvatio, pa počeo da odgovaram kao Pavić, ja sam Vizantinac. Shvatio sam da ako će neko izvući ovaj svet, duhovnu vrednost iz teškog beuta u kojoj se nalazi, to će biti južni narodi. U tom smislu ja navijam za Grke, Špance, Italijane, takođe za Marokance, Alžirce, za ceo Levant, za moju veliku ljubav Liban, za nesrećne Libance, za nesrećne Srbe, za prosto sve one koji i dalje imaju neki dert i neku dušu, pa neka je ona na najpovršniji način emanirana u odnosu na ono precizno i hladno. Ja kad sam bio u Montevideo, ja sam se iznenadio koliko su oni siromašni. Znaš, ja sam čitao njihove pisce i ono, kako se zove, knjiga Zagrlja, ja Bože, zaboravio sam, nebitno. Uglavnom, čitao sam i oni nekako to su ljudi sa dušom, Urugvajci. Argentinci su ono preko puta, pa kao oni imaju i da jedu čak i to. I onda negde u tom razmišljenju, sad kad si rekao za Dubaj. Dubaj je sad, ajde, uslovno rečeno, centar sveta. E, a tako je pre 30, 40, 50 godina Kinšasa bila centar sveta, pa je posle Kinšase pomenuti Liban, Bejrut bio centar sveta, sad je Dubaj. Nadam se da ga neće dočekati sudbina kao Kinšase i Bejruta, ali po svemu sudeći hoće, pošto tamo se zabio svako. To i govorim u središnjoj pustinji, odnosno govori junaka, junak sme da govori šta hoće, jeli? Ali evo smem i ja, sad kod tebe, sad sam se ohrabrio i oslobodio. Ne napraviš sebi problem, ali... Da. Ja mislim da će kraj Dubaja biti u tome što će kao Braziliju, što je džungla počela da guta, tako će pesak doći do trećeg, četvrtog sprata napuštenih zgrada, a lično mislim da će meni vrlo dragi Emiraćani nestati ponovo u pustinji, biti presrećni što više nemaju iPhone, što i dalje sad imaju Sokola i trgovaće ono sa tri urme i jednim bodežom. Kamila, brate. Jer je taj skok, kada govorimo o Emiratima, toliko brz da ti moraš da od njega poludiš. I sad ja često objašnjavajući svojim kolegama i drugarima, i kolegama ovde, kakav je prosječan student, ja kažem, ne zaboravi da je on treća generacija čoveka koji ne radi. Znači, ni tata ni mama nisu radili,
ni deda ni baba nisu radili. Oni dobijaju taj mali procenat pravih Emiraćana, dobijaju tu neku prosto kvotu za to što British Petroleum, Shell i ostali sisaju tu naftu. I sad, to je ono crnogorsko-srpski san, jeli, kao ležiš, a pare stižu. Jeli. Ležija ide. Da. Da. Ali sad nastaju problemi šta sa parama. Ti uzmeš gliser, ali vrlo brzo ga udariš u drugi gliser. Ti stalno kupuješ automobile. Nigde nema lepše nego kupovati polovne automobile u Emiratima. To su sve ozbiljne američke mašine, maltene nevožene. Pa imaš po aerodromu ih prodaju, jel tako? Da, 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 znam. Jedino je problem što, jeli, što ne možeš da ga registruješ ovde, pošto bi te registracija koštala više nego 3 stana na Vračaru. Ne, ali voziš ga tamo pa ga baciš. A voziš ga pa ga baciš, naravno. To je kao ta, jeli, ideja. U tom smislu, svi ti, nisam ja, često to i pišu za mene, kao ja sam kao konzervativac, ja sam protiv progresa. Nisam ja protiv progresa, ja sam protiv šokova. Pa ne, ali to je šokantno. Ja mnogo volim da klopam. I nemam baš liniju koja to na taj način može potvrditi koliko ja sam gurman i mesožder i tako potpuno politički nekorektan, ali znaš, lepo je da ti i ja sad klopamo, lepo je da klopamo puno, ali ako bi pojeli celo jagnje, mi bi stvarno u ovim godinama verovatno umrli. Da, morali bi to je taj boosting kao od Kamile pustinje, odjednom smo kao živim na 150. spratu. Da, da. Ja, sam ti, ja sam ti rekao da me sin pitao koji, da li, za koji grad sam ono video njegov uspon najveći, to su meni Peking i Dubai. Ja sam 88. 7. 6. prvi put kad sam išao, to je bio, aerodrom je bio kao tivatski, imali su jedan mali free shopping da smo mi kupali jeftini Marlboro i bio je taj na Džumeiri neki 20 minuta od hotela, od aerodroma je bio hotel Chicago Beach gde su jatovci odsedali i tu je sad Budžel Arab i Wild Wadi napravljeno i sve to. Kad sam bio poslednji put pre par godina, ja sam bio u fuzonu, brate, ovi neće to što si sad ti ispričao, naš ono nose Jordanke, kačkete na stranu, kao glume neko ludilo, ono gaće im izvučene, sad su oni postali čamuge, nisu više Arapi, nego kao sad su LA. Sad su reperi. Kao, jeste, da. Nose one zlatne kajle i tačno ono kad imaš puno ti pobesniš, a oni su u principu slobodni, a oni ne znaju šta, s tom slobodom šta da radi. Ne znaju šta da radi. I to je ta priča. Ali vidi, gledaj, i Englezi žive treća generacija na socijalnoj pomoći. Da. I sad su oni problem države, sad kad je bio Brexit, ti kad se rodiš, ti ćeš umreti sa 75 godina, tih 75 godina tebe UK treba da izdržava. A to je neodrživo. Jer će ovi drugi da rade posao umjesto tebe, a ti ćeš da sediš u pubovima i da govoriš kako si bio u vojsci Richarda III ili Lavlje srce ili tako dalje i tako dalje. Nema više ni navijača po stadionu. Znaš, kao, sve je nekako kao u tvojim romanima. Jo, to je strašno, znaš, to je strašno ako je tako, ali, ne, ali kao, znaš, kao, ja tako isto vidim. Čekaj, bre, Miomire, ono, sećam se, najveća hrabrost u mom životu je bilo da sam bio na Milvovoj utakmici 80. godine. Znaš, kao, to je bilo ono, hrabro, da su se i Englezi krstili i katolici i nekatolici, znaš, a sada odeš tamo i pored tebe sedi baba neka, razumeš, koja plete i naš Indus koji ti ono, ona te onako blagim osmehom gleda, kao da li da te pojede ili da te pojede ili da te poljubi, znaš, i kao ti gledaš Milvo, nešto, deru se neka tri bolida, a ovi ostali sede po pubu, gledaju na teliški utakmicu i mafijaju. Da, da. I to ti je to. To je, pa to je svet je ono, naš, kao pušten, malo su ga pustili da se okupa po plažama Tajlanda, po Dubaju, malo Grčka, Severna Afrika. To sam vidio u Africi, kako je to kod nas osvetoljubivost. Ja sam bio, meni je baza bila u Duali u Kamerunu, 4 godine neke, pa smo leteli celu zapadnu obalu, to je takozvana zapadna, ono, obala robova, gore do Dakara. Bio sam i u Kongu i tu negde sam bio na ivici kada je Ruanda bila ono i ja sam se tu toliko navukao nekog pravednog, hoću da kažem, besa prema zapadnjacima, Amerima, Englezima. Znaš, ja sam totalno na strani Afroamerikanaca i Afrikanaca. Zato me u stvari pitaš za tu Argentinu, odnosno naslanjaš se na ovu južnju. Samo na to, da, kao daj da se, znaš, kao kad će da dođe do te nivelacije. Da, veruj mi, život je, naravno, neobična stvar. Ništa novo nisam rekao, ali pre jedno 30 godina gde sam bio isto tako prapošni mladić koji nešto pametuje, nikad ne bih rekao da ću tako razmišljati. Hoću da kažem, moja emocija pa i tvoja, ona je originalna, ona je genuine, ona je iskrena zato što je posljedica svega što su naše oči videle. Videli smo, točno. Ja sam zaista, bio sam tad u Parizu kad je Live Aid bio i sa nekom starijom ekipom od sebe, ja sam bio klinac, gledao ta Live Aid, ja sam duboko u sebi. Nisam ja
prepodobni Mijomir koji hoda po vodi u apostolkama, ali čini mi se nisam rđav čovjek. Mm-hmm. Zaista sam osjetio onu mladalačku, znaš, one suze u korenu nosa, da kažeš, ej, krenut će bre za tu nesrećnu afričku decu nešto nabolje. I sad od tog momenta, tačno se sećam na bulevaru Voltaire, sunca, stana, tih naših momaka, starijih od mene, kako to gledamo, pa da li će ovaj da peva, neće. I onda posle toga svedočiš. Ne moraš ti da budeš na ratištu u Afganistanu, u Bosni, ne znam gde, nisam bio, hvala Bogu, svedočiš o degradaciji normalnosti i sada ne budeš cinik. Pa naš najveći problem je što moraš da postaneš cinik. Pa ne, ali to ti je ono... Mislim, ako nisi potpuno lud. Pa ne, ja sam to isto na Tajlandu doživio kada dolazi ono čopori turista anglosaksonskih da vode ljubav sa devojčicama sa od 10 godina. Znaš, ja bih ono najrađe, kako ti kažem, ne mogu ja... Pa, malo više. To je uvredljivo. Da, to je prosto uvredljivo. Znaš, ja sam se osjećao onako kao prepun nekog stida, neke sramote. Nije mene majka i otac, nisu mene, ono, kako ti kažem, ono, vaspitavali da ja budem kaluđer, ali tako naprosto je. To, znaš, kao meni je bilo to toliko osjećaj odvratno. Osjećaj za pravdu, ti si gledao westerne tamo, nešto ima neka elementarna pravda. Kao, brate, pazi leđa i te fore. Ovo je odvratno, ona, ta mešina koja na onu devojčicu nagrađa. To ti je to, nagrađa. Zato što kinta sve. Znaš, ono, da. I onaj taj lađan, ja kupujem ono Mira Škorić, onu kaputu sa slonovima, to se sećam, i onda se ja cenkam, nešto dođe Rusi, ovaj mu nešto lupi, neku cenu, ili već Englez kao 1000 dolara, i on kao da, 1000 dolara, on kaže, čekaj, kao, ali 900, ovaj ne kapira, ovo što je glupije. Da, da. Oni su pušteni onim sandalama, čarapama, i oni su meni zgadili svet. Kako u Emiratima, jeli, sve obavljaju Indici, Pakistanci, Filipinci, sve. Te malo poslove, malo komplikovanije to s kasom, pub i tako dalje, i negde je normalno, vrlo se lako razmaziš, da ti drugi pakuju, da ti drugi nose te kese negde. Poražavajuće mi je bilo iskustvo da vidim koliko prosječan anglosaksonac uživa u tome, pa dobro. U tom gaženju, jer kod kuće u Manchesteru teško, sine moj, da nema, ti ne bi bio na toj socijalnoj pomoći i jeo poridž i motocigare, jer su skupe, ali da dodam, poražavajuće, i upoznao sam i neke naše ljude koji... Pa dobro, naši ljudi su ti nekako naš uvijek trnu oku. A to je isto tako gadno, kao ovo što si ti pomenuo, kažeš, jeli, a ti u Leskovcu tako, da. Kako bi ti šamare nalupao što ponižavaš nesrećnog čoveka koji radi za neke pare prema kojima su ove naše, što nam BDP raste, bogatstvo. Pa ne, to je meni uvijek bilo sramota naših gastosa, ono kad sam išao na gostovanje sa Zvezdom, tako da ono, naš, to su ispričane priče, to je taj neiživljeni deo sveta, tih ono 90% ljudi, nego se vratim ja na nas petoru koji ćemo da promenimo. Amen. Šta je sad elementarna ljudska sloboda i kako mi da ostanemo slobodni? Sjetio sam se ono kad Peca Popović je stalno govorio neosedlani. I onda sam ja bio fuzonom, čekaj, dobro, to je ono naslov grupe, ploče grupe Time, šta je neosedlan? Onda ukapiram da kad jašaš neosedlan konja, da si ti ubaja u stvari slobodan. I to je to. I sad, ko su neosedlani ljudi? Ok, ti i ja tu, ali opet i mi moramo negde da... Moramo, pazi. Moramo da platimo đavolu naš malo da poreza da bi kompromis. Prošli. Da. Ja, pošto nemam veliku fizičku snagu, strašno sam besan i drčan, da. Prosto lako se, hepokockice, ja se lako upalim, da. Onda je, kako bih rekao, jedno lepo lukavstvo rešenje za to. Znači, tamo gde moramo da izmimikriramo, daj da izmimikrimo, da se ne ložimo, da ne pevamo mi tom drugu Titu, jeli ovom savremenom novom svetskom poretku himnu, a tamo gde mora da se povije glava mora, ali ostati u svojoj vertikali. Kako ostati u svojoj vertikali? Glavna je potreba očuvati vreme, imati slobodno vreme, ne radeći ništa. Ili radeći svašta. Ne, samo bler. Samo da ne budeš na mestu na kome establishment očekuje da budeš. Jasno mi je, da se pomeriš namerno. Na poslu gde igraš pasijans, ali kad onda uđe neki CEO, a ti nešto drmaš neke papire, znači to. Drugo, ono, da voliš osobu i osobe na način koji ti smatraš da je pristojan. Dakle, perverzija je kada jedan u paru usklikne ovo je perverzija. Jeste. Ako oboje, onda ne postoji perverzija. Namerno koristim ovo drastično, ili hoću da kažem, jasno. Sloboda je u tome što ja, ti, ja, ona, biramo kako ćemo provoditi sve, pa je li intimnu ljubav,
Sloboda je u tome da ne moraš da kupuješ. Ja, na primjer, imam formulu. Ja nikad ne kupujem ono što se reklamira, uključujući i knjige i umjetnine. Znači, uvek idem u kontru. Čak sam, sticam okolnosti, naišao na 10-15 ljudi koji su mi rekli da nikada ne čitaju nagrađene romane, odlično, i to je jedan stav. Ja sam jedan. Znaš, to je isto jedan stav. I ja sam, nego mislio sam da sam usamljen, malo mi je bilo i sramota nekad. Ne, ja recimo ovaj posljednji nagradu, jutro sam čitao Igora Perišića, njegov komentar. Baš je to, i ja sam pre nego što sam došao. Ja Igoru beskrajno verujem i kao nemam potrebe ovo što da čitam. Ja sam negde, apropo nas koji ćemo osloboditi svet kao Che Guevara, bio astonished, što sam sat vremena pre nego što ćemo ti i ja početi ovo, gledao to i shvatio da je to bilo na RTS-u i rekao sam sebi, pobeda i za RTS. Jeste. Jedna ozbiljna pobeda, jedan koncizna kritika, tačna i, ono što je najvažnije, konsekventna. Ona dovodi u pitanje šta je upotrebna i estetska vrednost književnosti, a ne partikularni mali, tu partijski, nešto su misliti, mi se bavimo feminizmom. Čekaj, u čemu je problem? Problem je u tome što su beba, muškarac, žena i naši psi. Mi smo danas podjednako ugroženi. Mi treba da se pobunimo svi kolektivno. Kasnije ćemo vidjeti prema kome su razne nepravde učinjene. Meni je žao, ja to tako vidim, mladih neolevičara koji ne vide da rade u stvari kozmetičko lakiranje za korporacije, isto kao onaj nesrećnik neki iz Al Kaide koji duboko veruje Allahu Akbar, ide da ruši američku ambasadu, a ne shvata da su mu oni dali kintu. Da to uradi. Znaš, prosto, ja razumem vapaj ljudi, ali ja vidim koliko, najgori su u neoslobođenim ili zarobljenim, okupiranim situacijama, danas je svet okupiran, najgori je kapo u logoru. Ne ovaj slučaj. Znaš, mi smo okruženi, naročito je Beograd. Dakle, oni koga su postavili tu. Da, onaj što će živeti mesec dana više, duže i dobit će malo više tog dvopeka. Jasne. I on zbog toga odjednom, kao pobednik u porazu, bije nas ostale, jeli, slađe nego što to radi Švaba. E, tu je problem, ta kvisliška pamet se ne u Srbiji, svuda, ona je svuda posejana, drugo, najčešće su to ljudi koji imaju veća primanja, lagodnije živote nego ti i ja, profesionalni aktivisti. Ja kad danas čujem da je neko aktivista, imam i neke drugare. Da. I u ovim godinama kažu za sebe da su aktivisti, meni malo žao, znaš. Meni je to ono malo devastirajuće. Jer imaš da neko zanimanje, pored toga. Ali vidiš, to kad kažeš levica, ja mislim da levica ne postoji od momente kad su se izborili za ljudska prava i onda taj prazan, ogroman prazan teren cele levice su uleteli geji, uleteli su femini, uleteli su zeleni. Iskoristili su prazan teren. Jeste, i onda kad je neko protiv njih, on je fašist. Tako. Znaš, ti njemu kažeš, ja mrzim da jedem zelenu salatu, ti si fašist, ili mrziš. Ti imaš u realnosti nekoj maloj, sitnoj našoj, neku socijalističku partiju, koja tako se zove, socijalistička partija, koja tamo aminuje da se otmu penzije penzionere. Čekaj, čemu ste vi socijalisti? A zašto se ne zovete, recimo, monarhisti? Zato što oni ne znaju da se ono šta je socijalizam. Oni ne znaju šta je socijaldemokratija. Isto to imamo i na desnom, jeli, sad neke debilne klince koji, kako kažem, ne znaju ulicu da pređu bez mame, ali ti malo obučeš fajerku i on se dere kao Kosovo Srbije, srce Srbije. Nešto, znači, ti nemaš više, ti nemaš Juliusa Evolu, ti nemaš Andreja Žida danas, ti nemaš ljude spre... Mi nemamo danas više, ako hoćeš, Kalajića u pojavnosti. Da. Nemaš ljude koji izlaze na crtu, sejre šta sejre, propovedaju šta propovedaju, dobijaju kaznu zbog toga, određenu društvu, bivaju kancelovani. Nema danas. To je taj strah, jeli, koji ja i pominjem u onom razgovoru, ne biti kancelovan. Ja, kao, možda bolje ipak da kupim trotinet, jel svi imaju. Pa ne, znaš šta, ne biti kancelovan, možda ćeš biti privilegovan ako te kanceluju, pa onda, ili ja imam foru, pročito sam ili me neko slagao ili sam negde video, si video ono u Parizu šta se dešava, da postoji neka kao organizacija koja gde su hakeri, gde mladi klinci od 15-16 godina donose svoje mobilne telefone da im počiste profile sa Facebooka, Instagrama, Twittera, TikToka, da im pobrišu blogove i sve to, onda odu na most ljubavi sa katancima, roknu ga dole u Senu,
tam, i imaju organizovanih 2 meseca lečenja, prepoznali su da su 2 najveće bolesti anksioznost i vrtoglavica, nemaš mobilni telefon, gubiš svoje socijalno pomagalo, to što ti kažeš štap u koji gledaš, i posle toga, brate, oni krenu po galerijama, po koncertima, po restoranima, krenu da se krešu ponovo, krenu da, ne znam, da se šetaju levom obalom Sene, da provaljuju nešto što je bilo, a nije gotivno. Kako ti kažem? Počeli da puše ponovo, otprilike. Sve je romantično zato što priželjkujemo, pa možda nije utemeljeno, ali mislim da sam ja ovo komplikovano odgovarao prethodno. Ovo je pravi odgovor, taj primer koji si dao. Da, gde će biti početak unutarnje revolucije? U bacanju mobilnih telefona. Pa ne, ali to je... Još uvek ga imam, razumeš? Jeste. Ali sad smo već u ozbiljnoj svađi, on i ja. Jel, smeje se. Ja sam odavno u svađi. Ali i to je korak, znaš, u ozbiljnoj svađi, pa će biti ovo. Spasit će se onaj koji ne radi ono što je popularno. Najteže je baciti prvi kamen. Znaš, pa tako je. Posle toga kad baciš prvi kamen, onda sve baciš lakše, razumiješ to je? U francuskoj omladini, da se izrazim kao da smo na nekom skupu komunističke omladine Jugoslavije, to što si ispričao je ohrabrujuća stvar. Jeste, ali seti se da iz Francuske uvek su kretale neke revolucije, tako da nadam se da će to da se... Ja sam veliki frankofil, unatoč ovom što se sad... Ja bih samo Englezima ostavio mobilne telefone, neka njih tamo na ostravu, Reći ćemo i... Ja negde to isto, negde računam na takve narode, prosto. Ja mislim da su zato u Parizu stalno i demonstracije, da su zato u Grčkoj stalno demonstracije. Namerno ili ne, odavno su oni detektovani, i mi, Srblje, odavno su detektovani kao neposlušni. Znaš, ponekad kad idem ulicom, vozim ulicom Gavrila Principa i naiđem na onaj grafit Gavrilo, pa duhovi naši će šetati po dvoru, da. Znaš, ponekad osjetim, tu iskreno kažem, neko animalno uzbuđenje pozitivno zbog toga. Ne, ja volim to, ja sam to provalio recimo na tribinama stadiona. Znaš, među navijačima, to kad su svi ono odjednom pretvore u braću i kad krene neka frka, svi su kao jedan, znaš, i onda kao to je to, taj prvi da baci telefon, ajmo cela tribina baci telefon i doći će do momenta što moji klinci nazivaju cringe, će biti da imaš mobilni telefon, već su počeli, ćerka 15 godina već je skinula se sa Snapchata, ne znaju njeni gde je. Moja žena je malo patila, kao ne zna gde je ćerka uveče, a ja kažem, čekaj, pustili smo je samo na more, znaš, kao kad je na moru, to je u redu, ali kao po Beogradu, znaš, i kao taj to kontrolisanje, sve, seti se zvižduka, zviždiš, ima svaki kraj, ima svoj zvižduk, mislim da će ljudi poželeti da se vrate onome zašto smo ljudi, jer mi ipak imamo sreće na planeti Zemlji da smo jedini koji mislimo i koji hodamo na 2 noge i koji govorimo na kraju krajeva, i treba to da iskoristimo, i zato treba internet da se vrati na ono, pošaljem tebi mail, onda uđem u nekom... Magalo. U nekom coffee shop uđem, pošaljem mail ili već nešto šta, knjigu, ili ne znam ja, pre samo 20 godina smo živjeli mnogo normalnije. Pre samo 5 godina smo živjeli mnogo normalnije, a onda je krenulo ovo ludilo sa Twitterom. Čekaj, Dule, dogovarao si se sa prijateljima preko fiksnog telefona i njegove keve, ako on nije... Ne, nego... I nikad niko nije zakasnio, uvek ste se videli. Ja ti kažem, ajmo do akademije u idući petak, vidimo se u pet u knezu. Ali pazi, u knezu, znači ne broj ispred broja 15, kao taguj me tu ili ne znam, nego nađemo se u knezu, nađemo se u gradu, to je bilo totalno, ali ajde da ne budemo kao, ne znam, neke 2 babe da kukamo nad dobrim starim vremenima, to su dobra buduća vremena. To je ono iskreno zašto ću ja da se borim dok budem imao snage i da objašnjam ljudima, jer znaš, mnogo je zlih ljudi koji se dohvate interneta, mnogo je loših vesti, mnogo je lažnih vesti, i onda sam završio ovo da, ako nisi gledao ovaj Munich Daydream dokumentarac u Bowie-u, to obavezno pogledaj, kao eto, čovek koji je možda, da si Bowie, ti bi bio takav. Znaš, da je Bowie piše knjige, napisao bi verovatno središnju pustinju. Ne znam, nešto je mene tu podsjetilo na onaj tvoj Black Light. Znaš, u tom njegovom ludilu, u tom njegovom kreativnom, znaš, objašnjenju apokalipse koja nam se dešava. Ja jesam Blacklight naslovio Blacklight zato što je trebalo zapravo da se zove Black Star, pa namerno nije. Znaš, odmah da ti kažem, nisi... Stvarno? Da, stvarno. Još ja to nisam znao. Nije namešteno. Ne, nije namešteno, i kako bih ti rekao, Lazarus i Black Star kao stvari, kao ta, jeli, pretpostavka kraja i taj fenomenalni kraj Bowie-a koji je veći umetnički koncept od svega drugog što smo paralelno s tim mogli da vidimo. Dakle, to poslanstvo
poslanstvo sa Marsa koje je režiralo i svoju smrt i svoj resurrection u Lazarusu, to jeste bio jedan od tih inputa za stvaranje Blacklighta. Jedan vrlo ovako titularno cenjeni gospodin u našoj sredini, namjerno ću sakriti njegov identitet, pročitavši taj roman, on inače čita moje romane, pročitavši kaže, znaš šta ti je najbolje? U romanu ti je najbolje što na kraju se ne zna da li će pobunjenici pobediti ili neće. A moj odgovor je onako iz staka, nepripremljen bio, pa naravno zato što sam ja odrastao čovek. Ja znam da je ovo kocka u kojoj je vrlo moguće da ne pobedimo. Ali imam tu, kao i ti, tu neku, da li je to drskost, da li je to inat, da li je kavgadžisko, ma moramo pobediti ili ne smemo propasti. Tanka linija između one mrtvačeve ruke, to je ona dva keca i dve osmice, i Snake Eyesa, to su dva keca na kockicama. Treba se kockati u životu, razumeš? Jer ako se ne kockaš u životu, znači da nemaš hrabrost. Ne mislim da uđeš sad na aparate, nego prosto ono, neke granice moraju da se pomeraju na ovaj način. Nas dvojica, kako smo sad razgovarali, mislim da ne radi niko više ovde u Srbiji. Ili verovatno retko, ili što je najluđe, možda prosto nas je civilizacija tebe i mene onemogućila da ih srećemo i prepoznajemo. Možda ih ima mnogo više nego što mislim. Zamisli da pusti nas. Zamisli da, šta ako je ovo većina? Da. A možda jeste. Jeste, ja ne znam. Ja znam da je većina, zašto se ono, šetam sa osmehom po gradu, zašto mi se javljaju ljudi, ja se javljam ljudima, nemam nikakvih problema, volim svoj život, volim svoj grad, volim svoje prijatelje i to je to. I sad ja ti, to kad kaže, mene canceluju odmah. Da. Evo, recimo mene, ja sam zabranjen na N1. Na primjer, zabranio sam zato što sam ih pljuvao da pričaju to na taj način o vakcinama ili ne znam ja čemu, u svoje vremena da su širili strah i onda ja jedva čekam da sretnem te ljude po gradu, a onima svi se dobro znamo, ništa nikom neću reći, naravno, dovoljno je da znaju. Isto, slažem se. Jako je udobna, nismo ti ja o ovome razgovarali ranije, jako je udobna pozicija da znaš da nikom ništa, nažalost, nisi učinio, da te svi smatraju delom onog suprotnog tabora, a ti si negdje između, ili kao ono Lenin što je navodno govorio, kaže ženi da si kod ljubavnice, ljubavnici da si kod žene, a ti si sam i pišeš knjigu. Jeste, ja sam govorio svojoj ženi da sam na putu, a išao sam kod mame da prespavam. Naprimer. Obučem uniformu stjorta i kao zapalim kod keve da spavam. Tako da je to. Završio bih samo s tvojom genijalnom rečenicom da se nadovežemo na ovo. Rekao si, ne mogu da nas uhvate u laži ako neprekidno govorimo istinu i to je ono poenta svega. Nekako to je deo mog vaspitanja, ne zato što sam iz predobre kući i predobar se, nego ukoliko ne govoriš ono što je manipulativna laž, ajme uvatiti da je laž. Da. Možda grešim, to je druga stvar, i to je ljudski. O, dobro, na šta, mi lažemo samim tim što smo pisci ili što pišemo knjige, tako da ono... Možda čak imamo tu dovoljan ventil, pa ne moramo ovako. Jeste, pripovedamo, ne, ali znaš kao, to ti je dobra fora, zato što ljudi koji imaju mašt, previše mašte, treba da se bave kreativnim poslovima. Razumeš, oni koji su tupovi, oni su tupovi, pa su njima i sve jedno. Njima i sve jedno, razumeš, ono. Ali ja, pošto nisam profesor i nemam tu akademska zvanja kao ti, ja bih samo zamolio sve ljude da ne budu samo dosadni, a sve ostalo je ključna reč. Hvala ti. Miomir Petrović, gost podcasta, zato se ovaj podcast zove Treći svet, Uroš Bogdanović, Dule Nedeljković, čujemo se iduće subote.